Dobar dan, moje ime je Goran Mekić, ili ti Meka. Vi slušate Telecentar i predavanje o C++. Ono što ćemo danas uraditi je, ponovit ćemo šta smo to radili prošle nedelje, već dobar deo koda vidite. I na tom kodu ćemo bazirati dalji rad. Dalje ćemo da gradimo klase, gradimo naš program. Pa ajmo da probamo da prođemo kroz to šta se ovdje događa. Ono što koristimo je ovaj curl.pp i nlohmanov JSON i jedna veoma fina struktura zvana string stream ili ti jel kako ovdje kratko zapisano s stream, tako se inkluduje. Kada imamo string stream koji, kada imamo taj buffer kao string stream, možemo ga koristiti kao što koristimo buffer, samo što onda, kao što koristimo ovaj cout, samo što na kraju možemo dobiti string onoga što smo ustrimovali u string stream tako što kažemo buffer.str. Pride taj buffer, string stream, će koristiti ovaj curl.pp. Pa nam je zgodan iz više razloga, jel možemo da formatiramo nekakve stringove što će nam najverovatnije trebati za ove endpointe, ali vidjet ćemo, možda rešimo i drugačije. E sad, ovo je request koji koristimo da pošaljemo ovdje get i samo smo se bavili getom i ono što je interesantno, ovaj cleanup će sam da uradi šta treba da uradi kada izađe iz ovog scope-a. Pritom scope, kad god kažem scope, to znači, u C++-u to znači ove vitičaste zagrade. Jel, sve što je između vitičastih zagrada je jedan scope. Šta mi ovdje radimo? Kaže, idi na ovaj URL, ovo ti je buffer u koji ćeš da upisuješ i ajde sad izvedi ono što sam ti rekao. Mi možemo buffer odmah da bljunemo, što bi se reklo, na terminal, ali najverovatnije želimo da provjerimo status kod. Status kod je onaj HTTP status kod, znači 400 i veći su sigurno greška, 301 i ja mislim 304 su redirekcije, 200 je sve prošlo kako treba. Tako da mi ovdje kažemo ako je 400 i više, to je sigurno greška. I program vrati vrednost 1, što znači da nije u redu. Kada program vrati, ili ti naš main, ali to je naš program, kada vrati 0, znači sve je prošlo kako treba, kada vrati 1, to znači da je nešto pošlo po zlu. I sad, prošli put nisam pokazao ovaj runtime error i logic error. Još uvijek nisam dobio logic error. To ću probati da ugnjavim. Ali runtime error, evo na primjer, ja sad nemam pokrenut backend. Ovako kompajliram. I kada pokrenem, evo kaže imamo runtime error, jel? I
tačno mi kaže šta se dogodilo. E sad, ovo ovde smo dobili, kako kompilirati ovaj naš program, smo dobili uz PKG config, ali to neće danas prolaziti. Ukoliko vam nije jasno, pogledajte prethodno predavanje, tamo smo išli u dubinu zašto to tako. I onda, pošto je naš ovaj buffer, mislim, ono što nam je backend vratio je sada u nekakvom stringu, nama sigurno string nije, nije najpogodnija struktura za rad sa JSON-om, pa mi kažemo, ok, ajde sad taj string, parsiraj u JSON i strpaj ga u ovaj JSON data i onda mi je ovo ispišemo, jel? To ne bi bilo previše abstraktno. Evo, pokrećem upravo backend, samo malo, pa ćemo mi da vidimo kako to izgleda kada sve radi. Nadamo se da sve radi. Jel, isto tako, evo, dok se pokreće, u stvari mogu da pokažem još jednu grešku. A to je, ako mi nalupetamo ovde ovu, kako se zove, šemu, šta će on nama da kaže? Pa da vidimo. Jel, isto runtime error, kaže protokol nicht. Nemamo taj protokol u libcurl. Da, libcurl i curl sam je napisan kao jedan veoma zgodan program i biblioteka, pa je, ukoliko, na primjer, ne znate šta treba da koristite sa C-om ili C++-om, zavisi da li je libcurl ili curlpp, imate program koji se zove curl i mi možemo, nemam ništa ovdje. Dobro, ajde onda ovako. Google.com, na primjer. Pardon. Opet je moved. Aha, na www. Ok, ovako. I sad mi smo dobili ono što nama browser dovati sa Google-a, na primjer, sa ovom komandom. Zašto ovo pričam? Zgodno je zato što je brže pokrenuti program par puta pa vidjeti šta vam treba nego sklapati to u C-u ili u C++-u. E sad, program backend je, opa, pardon, znači treba ovo da vratim na staro i ne to. Da, isto, zašto se ovo toliko dugo kompajlira, smo radili prošle nedelje, ima nekakve veze, ima sve veze sa onim header-only bibliotekama i mi sad evo vidimo da on nama vrati te, kako se zove, da nam vrati JSON i to formatiran JSON zato što smo mi ovdje rekli dumpuj ga sa identom od 2. Ident od 2 znači da svaka ova, kako da kažem, svaka ova zagrada što idemo dublje će biti za 2 mjesta pomerena u desno. Ili, jel, kako ih zatvaramo, 2 mjesta u levo. E sad, ono što bih ja želeo da vam pokažem je ne toliko nov način rada sa curlpp-om, koliko kako lepše izorganizovati kod. Kada to kažem, mislim na kako da mi imamo, na primjer, jednu klasu koja nam rešava dosta u vezi ovog, u vezi curla, curlpp-a i to, i onda da je mi nasledimo i kažemo, dobro, ne moram da pišem za svaki endpoint sve, nego da iskoristimo dobar deo koda da bismo dobili isto. Pa haj sad da vidimo, ovako, curlpp class,
Na primjer, ovako. I sad kažemo int main zero. Ok. Sad ćemo isto ovo koristiti, samo malo drugačije. Opala. Ok. E sad, ovaj programčić naravno ne radi ništa pametno, ali ono što bih ja želeo za početak je da kažem, ok, ajde daj mi REST API kao klasu koja će da ima ajde da je za početak napravimo najjednostavnije moguće. Imaće public, imaće protected deo. Ono što znam da će, trebaće mi trebati string i sigurno će trebati s stream ili ti string stream. Šta će mi sad sve to? Pa, ono što ću sigurno imati je kako da ga zove? URL base, na primjer. Ok, evo, možemo ovako da ga zovemo. URL base. Šta hoće za URL base? Ako pogledamo prethodni kod, ovo ovdje, osim ovog nazad users, ovo sve ćemo ponavljati za sve ove, za sve requestove na API endpointima, pa onda želim da sačuvam to negde. I ovako. Ne. Ono što želim zapravo je da je ovo URL base zajedničko za sve. Za sve moje klase, za sve REST endpointe i tako dalje. Šta to znači? Da ću da stavim static. To znači da svi koji naslede, ajde stvari prvo da ga stavim kao public, da mi malo drugačije radimo sa njim. Nije s string, nego s stream. Ovako. I ono što moram da uradim je da kažem static REST API. Ne znam da li se piše static, ali će me svakako opomenuti ako se ne piše. I ovdje da kažem ovako nešto. Želim sve ovo da je ovdje ovako. Ok, znači ne treba. I sada ajde recimo da moram priznati danas sam malo rastrojen, tako da morat ćete mi oprostiti. Izdešavalo mi se par stvari koje me nerviraju, pa malo baš nisam sasvim s mozgom. I sad, najjednostavnije kažemo REST API URL base. Ovako. Aj samo da ga
ispišu. I da vidimo šta ćemo mi da dobijem. Ok, ovo smo očekivali. To je sasvim cool. E sad. Ovo ne bi trebalo da je public. Trebalo bi da je protected. I ajde sada da vidimo šta se dešava sa statikom kad je protected. Naravno, ne možemo da ga koristimo. Bar ne onako kako smo koristili kao kada je public. Ok. Ali nama to i ne treba. Recimo da hoćemo baš ovako da postavimo stvari i da kažemo ok, mi sad ovdje imamo ovaj neki URL base, pa ćemo već da ostale stvari nekako rešavamo. Jel te? E sad, sigurno će nam trebati i ostatak odavde. Jel sad da ne bih trošio vreme na pisanje, ja ću sad da lažem, da ne kažem da varam. I ono što će nam je sigurno ovaj, ovako ćemo ga zvati, ajde sad, ništa novo ne bi trebalo da se desi, ali ajde da proverimo. Posebno, jel, ja kad skontam da ne znam nešto, onda proveravam otprilike svaku liniju, pa bolje mi je kad mi kaže grešku, a ja sam promijenio jednu liniju nego 68, jel, onda tačno znam gdje je greška. E sad, ovaj, jel, request definitivno treba da nam se, da se nekako koristi, jel? I ajde, na primjer, da mi kažemo da nisam pokazao kako se koristi static funkcija, jel tako? Pa mogli bi sada, evo da kažemo ovako, static std string, nećemo std string, ja se izvinjavam, hoćemo JSON, evo neki isto, onaj users, i on, ne, nisam to hteo tako, ovako sam hteo. Kažemo, ajmo ovako, šta mi sada možemo koristiti je ovako, kako da ga zovem, URL. I sad kažemo URL, prvo ide ovaj URL base. Pa onda ide string koji je users. Ok. Ja je sad za početak da vidimo samo kako, aha, kako radi statički metod. Kako, pošto on vraća string, možemo da ga ispišemo tako što kažemo users i novi red. Ok, čisto da vidimo na koji ćemo to URL mi sad probamo da pošaljemo. I, ni na jedan. Na koji ćemo URL pokušati da pošaljemo ovaj, aha, da, vidim šta je greška. Request, pa onda ćemo dalje. Zašto? Zato što, opa, pardon, nisam to htio. Zašto sad nije radilo? Zato što vraćao sam string stream, a rekao sam vratit ću ovaj, ovo nije dobro. Ja ne treba da dobijem, ali dobro. Evo,
Vidimo da nam je skoro vratio šta treba. Šta to znači skoro? Ne sviđa mi se što imam ove navodnike okolo. Jer ako pogledamo, jel mogu ja do toga da dođem? Da, evo ga ovde. Ako pogledamo, samo ovo treba da dobijamo. Nikakvi navodnici, ništa. Jel te? I okej, ajde da porazmislim. Šta ako uradimo ovako nešto? Čisto da proverimo. Ovo baš nije onako kako treba ovo da radi. Jel, ja ne treba da dobijem navodnik. Sada vam kažem da sam ja ovo probao pre predavanja, a? Eto ti ga. Jel ja nešto radim pogrešno? Sve to deca ovo. Mislim, ako sklonim navodnike. Jel, pala. Ali ajde se pravimo da ovo nije greška. Možda i nije, možda je samo u ispisu. Čisto sumnjam, ali ajde, evo pravit ćemo se da je stvarno tako. Ono, jeo, znam šta, ja se izvinjam. Eto, čarv. Prvo treba da vratim. Zato što ako radim konverziju JSON-a u stringa u JSON, jel onda dobijem ovo. E, ovo je sad već ono što želim. A to je da, ajde, u stvari da ostavimo ovo. Ovo je pun URL koji ja hoću da koristim da bih sa API-a dobio nešto. E, dobro. Ajmo sad ponovo malo resavske škole. Ono što želimo je otprilike sve ovo da nam se desi ovom našem useru i to ok URL base. Ne, treba će nam i jedan za buffer, kao što je trebao prošli put. Treba će nam ovdje da scenuje. I ovo je sad url.str. Možemo i ovako. Dobro. Da. Evo, okej. Ovo je zanimljiva greška. Ostavit ću ovako za sada. Ovo je baš zanimljiva greška. Šta nama kaže ovdje? Imamo statički metod. U stvari, ajde da vidimo šta kompajler kaže, da ja ne pričam na pamet. Jel, ovo će sad da izbljune, bla, bla, bla. Ova donja crta request se kaže, koristi se u statičkoj metodi, a sam request nije statički. Pa možemo, na primjer, da kažemo i ovdje, static, i sad moramo da ga deklariše, pardon, i ovdje, da bismo rekli, ali i
Aha, da. Ovo neću raditi. Zašto neću raditi? Zato što kada hoću da program pukne, moram zvati ovaj exit, osim ako nisam u mainu, onda mogu return 1, a ovako je inače exit 1. Ok, e sad, naravno vidite vi ovdje da meni fali i ovog i try catch bloka i svačega, ali hajmo polako da gradimo ovaj program. I šta se dobijemo? Dobijemo isto, gle čuda. Zašto? Zato što ja returnujem ovdje URL umjesto buffer. I onaj buffer koji nije, nismo ga konvertovali u JSON, samo je taki kaki je, jel? Jel? Sad smo dobili taj neki string, jel te? Mislim, ovo je string, nije, ne mogu da kažem, na primjer, ovo, buffer od data, ovo je greška, jel da? Zato što, ili čak buffer.str, to znamo da je string, znači nema ovo, zato mi se crveni tu ovaj operator bla bla bla. E sad, statičke metode su cool, međutim, da, čak i za ovo, nama odgovara da request bude statički, a da ovo što pravimo ovdje, da ga pravimo na licu mjesta, jel te, u funkciji. E sad, ajde da dodamo ovaj try catch, ipak da budemo fini. Ovako. I samo što moram ovamo da gurnem i ovo sad nije return 2, nego je exit 2 i exit. Ok. Ovo bi sad trebalo da frcera, ali ajde ne vjerujemo meni nego kompajleru. Jel, radi koje ranije. E sad, ja ću da oborim backend, čisto da vidimo da ovi exiti rade. Exiti rade, ok. Pogrešna izjava za ovo vrijeme, dobro. I vidimo da je vratio status 2, jel te? Zašto status 2? Zato što smo mi ovdje vratili 2. Ok, ajmo ponovo pokrećem ovaj backend i sad, ovo je super, međutim, morate da kako da kažem, morate da razmišljate neki put o multitradingu. Šta znači multitrading? To je da imate više funkcija pokrenutih u isto vrijeme koje rade
Možda ista stvar, možda različito. Zašto morate razmišljati o tome? Zato što ako pogledam URL base, se samo čita. I on može, da li može consta da se ugura ovde? Ok, dobili isto. Šta ovo znači? Naš ovaj URL base nikad neće promeniti. A to što smo ga deklarisali kao konstantnog. Čak ni nešto unutar njega se neće promeniti jer tako radi C++. Ako kaže da je nešto konstanta, onda sve u njemu je konstanta. Za razliku, na primjer, od JavaScripta, ako kažete da je neki objekat konstantan, onda to je promenljivo i ne možete da dodelite novu vrednost, ali unutra vrednosti možete da menjate. Zavisi šta ste navikli, pa šta vam je, šta vam nije normalno. Da li jel ste navikli na C++ pa je JavaScript blesao, mislim JavaScript je svakako blesao, ili ste navikli na JavaScript pa vam ovo baš i nema smisla. E sad, znamo da se ovo da ovo može da ostane konstanta, ali ja mislim da ovo ne može, ali ajde da probamo i sad da ne kaže editor šta se događa, nego nek nam kaže compiler, kaže mnogo toga. Šta zapravo kaže je da ove funkcije, ovo set opt, će zapravo menjati request koji je konstantan, tako da ne mere. To nam ne dozvoljava. E sad, pošto pomenuo sam onaj multithreading, zamislite li da dva threada u isto vreme pokušavaju da promene ovaj request, nastaće nam brljotina, jel tako? Neće to baš raditi onako kako smo mi zamislili. Pa, hajde da ga ne koristimo ovako u tom slučaju. Hajde malo da vidimo, radili smo nasleđivanje, pa da vidimo kako nama to pomaže ovde. Recimo, jednu stvar koju sigurno možemo da uradimo je nemoj da je ovo statički request, statička promenljiva, nego neka svaki objekat ima svoju kopiju tog requesta i onda neka radi nad njim, tako da ne dolazi do ovog, ne dolazi do pa brljotina, do bugova kada se koristi u multitredovanim aplikacijama. Naravno, sad meni su ovde sve oko ovog requesta crveni, pošto je pošto nije statički, a koristim ga u statičku metodu, pa ono što ja zapravo želim da uradim je da kažem user API, na primer, ovako, on će da nasleđuje REST API. Ok, on će svakako imati neki public i protected. Možda čak protected i neće, vidjet ćemo. I recimo da naš ovaj users API treba da vrati, evo na primjer, je li list rezervisana reč? Jeste. Ajde ovako, neka je neka je string i da imamo fetch all koja će nam vratiti zapravo string, sve one usere, ali vratit će ga kao string. I mi sad kažemo, zapravo hoću većinu ovoga da prekopiram, a zapravo neću da ga prekopiram.
Razumem ono što ne razumem. Šta ja zapravo hoću da kažem? Ovo ovde nam ne treba. I možemo da kažemo da, i ovaj cleanup bi mogli možda da uradimo drugačije, ali ne baš. Vratit ću se na to šta sam mislio sa tom izjavom. Šta mi ovdje imamo? Fetch all, ali ajde u stvari ovako. User API i ako pokušamo fetch all, on kaže ne može, nije statička metoda. I to nama znači da mi moramo, ne auto, bože, user API user, ajde ovako da ga zovemo, user API i da vidimo šta smo dobili. Ok, ono što smo i očekivali. Jel te? Ono što bismo mogli da imamo, evo na primjer, ovi URL i buffer se koriste u metodama. Sad morate da razmislite, jel opet, da li je multi, to kažu thread safe. Ako hoćemo da je thread safe, onda ili je read only, ili moramo da imamo kopije po funkcijama. Recimo, evo, hoćemo da pravimo baš da je thread safe i kao, to je ono što nama sada treba. Međutim, morate priznati, ovo baš nije ono što nam treba, da nam treba JSON. I ajde da ostavimo ovako, da vidimo šta se ovdje dobije na kraju. Jel, vidimo da smo dobili neku brljutinu. Zašto smo dobili brljutinu? Zato što mi ovdje vraćamo string koji se implicitno konvertuje ovaj JSON koji mi u stvari vraćamo. Pa pošto mi to u stvari ne želimo, onda ćemo u resurske škole, onda ćemo u stvari da kažemo ovako. Opa, ne to. Ajde sad da vidimo šta smo dobili. Verovatno će biti one-liner, ako se ja dobro sećam JSON-a. Da, ovo je još uvijek ličan na JSON, ali nije baš lijep. I pošto nije lijep, ajde da ga ulepšamo. Tako što kažemo, pošto znamo da vraća JSON, onda možemo da kažemo dump od 2. Ok, ovo sad već liči, ali ne samo da liči, nego ako kažemo user API fetch all, mi možemo da kažemo response od data, ja mislim. Ovo je validno, zato što nije string. Zašto od data? Zato što je to ono što će nam, jedan od atributa koji će nam vratiti backend,
i backend nam u taj data u stvari smesti listu, listu korisnika. Sad ovo baš nije najbolji. Najbolji način da se ilustruje to, ali za sada ono što sam hteo da pokažem, da, znači nema protektora. Jesam li ja zaboravio da zatvorim nešto? Da, nisam. Ali, verovatno bi se kompajler bunio. Šta sam hteo sada sa ovim da ilustrujem? Imamo jednu statičku promenljivu i jednu nestatičku promenljivu ovaj request koji su u nekoj base klasi. Naša base klasa je ekstremno jednostavna i kad god imate statičku promenljivu morate još jednom ovako definisati da bi ona zauzela neku memoriju. U stvari, ajde da vidimo šta se događa ako ja to ne uradim. Koliko se sećam, kompajler se ne buni, što je najgore. Da. Ne buni se sam kompajler, buni se linker za ovaj ld. Kad god vidite ld, to je linker. Ovo ovde. Linker kaže nigde nije alocirana memorija za ovaj URL base i onda ovako vrišti. To je kad su statičke promenljive, jel naravno za ovaj recimo request nije nam rekao ništa, može tako da se koristi, sve je cool. I pošto je sigurno majklina, pa onda da napišu. Ajde još jednom da pokažemo, na primjer, ovako nešto. Ovo bi trebalo da vrate 404, jel lupio sam URL. Jel da? Error 404. E sad, ono što želim da pokažem još je šta ako imaćemo jedan veoma sličan metod. Ovako. Samo da odvojim. I sad, ja mogu ovaj string stream i int da, int da uguram i onda će ovaj URL da postane za korisnika, a ne za listu korisnika. Pa ajde probam. Možda mi je ovo u backendu se štiti iza logina, pa moguće da ne radi. Da. Evo neki je jedan. Ha, 401. To je ono što sam i očekivao, zato što mi je štitim sa loginom ovaj u backendu štitim sa loginom korisnika, ali evo aj sad ću na časkom da ga promenim da nije zaštićen, čisto da vidimo kako se radi sa URL-ovima kada imate, ajde kažemo, mešane podatke. Mešane u smislu
ovo je std string, ovo je, zove se, statički string, ceovski string, znači ovo i ovo nisu isti tip. Iako ovo može da se konvertuje u ovo, ali ovo ne može da se konvertuje u ovo. I imamo ID koji je integer, koji nema veze ni sa jednim od ova dva. A jel treba će nam, sigurno će nam trebati ID da je integer ili možda unsigned, pošto baza nema minus 5 kao ID. Pa, možemo da ga promenimo. Ajde ovako. Unsigned. Pošto je onda već... Jel, šta je fora? Ako imamo plus i minus i nula je u sredini, onda za onaj pozitivan deo imamo samo pola brojeva. Zato što druga polovina su negativni. A ako kažemo unsigned, onda ide od nula do maksimuma, sve su nam pozitivne brojeve. Sada da vidimo da li sam ja napravio neku brljutinu ovde u međuvremenu. Tada, nisam. Jel, ID mi je 1, ono što mi je vratio, i ostali podaci koje mi vrati o baš tom korisniku ili ti korisniku sa ID-em 1. Ovde ćemo stati iz razloga što sledeća priča je malo duža pa bi potrajalo. Ali ono što želim, ako zapamtite samo jednu stvar sa ovog predavanja, to je da nasleđivanje klasa vam dozvoljava kroz statičke i nestatičke metode da delite zajedničke stvari. Nama su to ovde URL base i request. Ali možemo imati i metode, jel, funkcije i promenljive i objekte, jel, kad kažem promenljiva mislim bilo šta što je u memoriji, a nije funkcija, tako da možemo zajedničke stvari strpati u ovaj REST API, pa nam onda ovaj user API postaje jednostavniji. To je ideja današnjeg predavanja i nadam se da sam dovoljno dobro objasnio. Hvala vam na pažnji i do sledećeg viđenja.